kamen je to. To je jedan preozbiljan i strog materijal koji ne dozvoljava greške. Što bi rekli popularno vajari, nema izvini. Znači kad se odbaci parče, ne može nazad. Ne pamtim kad sam bio na ovakvoj izložbi skulpture. Znači, čak u onom smislu da su svi oblici skulpture predstavljeni, a u kamenu, apsolutno, mislim, ovo je jedinstvena stvar, jedinstvena prilika. Voda je nenadmašna u oblikovanju kamena. Možda sam otuda i dao sebi za pravo da na nekim svojim skulpturama izvajam oblutke. Nešto što je već priroda vekovima gradila mnogo pre mene. Neka umjetnika uvijek i ostali moje kolege, kamen je fascinirao svojom ljepotom, svojom strukturom, svojom životnošću. I ako gledate svaki kamen, on ima vene, on je jedan materijal koji je u biti samo umrtljen. On je ono što bismo rekli, teži da ga umjetnik dodirne, da utisne ga kao mozaiku, da ga obradi, da ga ostavi neobrađenog ili da ga na neki drugi način ovoga oblikuje. Kamen je najlepši dar prirode. Uvijek ima zadatu formu i lepo se osjećamo kada je kamen oko nas. Serijal Čovjek i kamen ima želju da se približimo, jer smo se otuđili, da budemo zapravo ono što jesmo, deo prirode koja nas je stvorila. I to je ono, jer sa kamenom smo se rodili, sa kamenom živimo, sa kamenom umiramo i ponovo se rađamo. Šesta međunarodna izložba kamena arhitekture i umjetnosti koja obuhvata čak 120 ostvarenja, 90 autora iz Srbije, Crne Gore, Hrvatske, Italije, Španije, Kine, Japana i Peroa, donosi niz raznolikih zamisli i rješenja i svedoči o tome koliko je kamen živ i uvek savremen materijal. Naravno da je i kamen bočka čudnovata. I pored navale svih mogućih novih materijala, tehnologije i tehnika, nikada nije sasvim istupio sa scene, ali se u velikoj meri s nje izmakao. Stoga, svaki pokušaj da se na nju vrati, predan je pažnju za slučaj naše najdublje poštovanje. Dogodilo se tako da nam se i ovo događa, ova velelepna i u svemu nesvakidašnja izložba, što pleni dobrom misli i namerom, dobrom organizacijom i pre svega varadnim delima, koje bi bez ovoga čamila van domašaja naše pažnje. Naravno, najlepše je kada je najjednostavnije, kada se udruže znanje, umeće i ljubav neophodna da se i zapečka na svetlo proznese lepota i dobrota, u kojima se danas, nažalost, malo računa vodi. Na ovoj izložbi ima 90 autora sa 120 radova. Koncipirana je tako da je podeljena u tri oblasti, skulptura u kamenu, mozaik u kamenu i arhitektura i dizajn u kamenu. Žiri je imao vrlo težak zadatak da izabere najbolje radove i s tim u vezi izabrano je dosta nagrađenih radova i to su zapravo radovi autora mlađe generacije, starije generacije koji su već realizovani uveliko i jako uspešni u svom poslu. I postkumna nagrada Bori Nježiću. Ova šesta međunarodna izložba kamene arhitekturi i umetnosti
Razlikuje se po tome što smo uveli još jedan medij, to je muzika, i drugi medij, to je film. Znači, pored skulptura u kamenu, arhitekture i dizajna u kamenu i mozaika u kamenu, imamo i muziku na kamenim instrumentama, to je skulpturama koje mogu svirati, i imamo film o čovjeku i kamenu. Pa kad smo mi pre mjesec dana prišli dvoje mladih ljudi, jedan momak i jedna devojka, i pitali me da li bih izlagao neke kamene skulpture, ja to nisam ozbiljno shvatio. Pa sam rekao, dođite ako hoćete u hotelje, izaberite ako vam se nešto dopadne, i tako je bilo. I verujte da nisam mogu verovati da je to do te mere ozbiljna izložba i ozbiljan poduhvat. I vratili su veru i u kamen kao materijal koji jedin ima pamćenje, i u skulpturu. Ima tu radova ljudi koji su već jako dokazani u toj svojoj branši, koji jako dobro poznaju materijal i jako dobro vladaju njemu, ali mi je drago da pre svega ima dosta studenta koje se javilo i učestvuju sa jako kvalitetnim radovima. Ja sam inače mozaičar, time se bavimo. Moj rad jeste Veliki prasak. Obzirom da se jako dugo bavim tom nekom temom prostora i vremena, hteo sam da pokušam da u tradicionalnoj tehnici izrazim tu svoju želju, da jedan prosto fizički motiv prenesem u nešto što je dvodimenzionalno, nešto što bi svi mogli da sagledaju. Tako da sam se potrudio da, kažem, jednom tradicionalnom tehnikom izrazim nešto što je u najmanju ruku moderno. Na ovoj izložbi izlažem dva mozaika. Jedan je dobio nagradu i veoma sam srećan zbog toga. Jako mi je drago što izlažem na ovoj izložbi, pogotovo zato što jako volim kamen. Volim kamen kao materijal, volim da radim s kamenom, mozaik mi je omiljena tehnika, životinja kokoška je na slici. Želela sam da prikažem u stvari snagu koje te životinje imaju, to je da one nisu zatvorene, nisu u kavezu, već su slobodne i u pokretu, su trče što više. I dobila sam nagradu za mozaik. Pre svega da kažem da mi je velika čast što uopšte učestvujem na izložbi, a naravno velika je privilegija da se dobije priznanje za rad, zato što je to jedna potvrda i naravno motivacija za dalje stvaralaštvo. Nalazimo se tu ispred ovih plakata koji predstavljaju jedan od mojih pokušaja da se nešto napravi u pejzažu, u arhitekturi. Jer mozaik je uvijek vezan uz arhitekturu. Sve uradci, sve su to prekrasne stvari, jer oni vape, kako bi rekao Gaudi, da budu negdje u nekom arhitektonskom miljeu, bilo interijeru ili eksterijeru, podu, stropu, ili bilo gdje drugdje. Eto, ja sam imao sreću da sam se povezao sa dobrim arhitektom i imao sam dobru ekipu, jer za svaki ovakav projekat morate imati dobar tim. To sam čovjek ne može izvesti, niti bi mogao izvesti. Znači, to je dugogodišnji rad, počelo se od maketa, skica, od izrade 1:1 u stiroporu, potom se to radilo u polijesteru, sve u naravnoj veličini, jer to je visoko 12,5 sa kapelom koja je dolje u podnožju, koja nosi sve to, to je 17,5 metara, to je desetina brda. To je sada kao jedan vidikovac koji su bili u Rio de Janeiro i tako dalje, ili na Lovćenu, imaju takav dojam, zato što je to blizu mora i ima se ta povezanost između neba, zemlje, tla i kamena. Posebno nam je velika čast da smo dobili nagradu u oblasti arhitekture, ajde da kažemo i kamena.
Što se tiče korišćenja kamena u enterijerima koje radimo, ono je gotovo neizostavni materijal, jer posebno jednom prostoru dodaje jedan kvalitet elegancije i bogatstva u prostoru. Mi kao stvaraoci uvek se u našem radu oslanjamo na korišćenje najkvalitetnijih dostupnih materijala. Konkretno ovaj projekat je za kliniku koja ima za cilj očuvanje i negu lepote. I u tom smislu želeli smo upotrebom kamena da naglasimo ideju neprolaznosti, ideju trajanja i ideju jednog vanvremenskog enterijera. Instrumente na kojima ćemo svirati je uradio kolega Uroš Stojić, gitarista moj kolega. Ono što će biti naš interesantan zadatak jeste da sukobimo instrumente koje su urađeni u kamenu sa, ajde kažem, modernim instrumentom kao što je električna gitara i da vidimo da li će tu da se napravi neko novo jedinstvo ili će to biti suprotnost. Ono što je takođe interesantno jeste što je inspiracija za numeru koja će se desiti, a koju nikad do sada nismo svirali, jeste prosto, a koja se zove pećina. Lepenski vir, recimo, civilizacija koja je 6.500 godina pre nove ere već radila muzičke instrumente na ovom prostoru, tako da, u stvari, kamen je jedna velika tradicija koja se dešava kroz vekove na ovom prostoru. Doživljavam kao jedan veliki vizuelni spektakl i mislim da Beograd nikad nešto slično nije video, a moram priznati da ni ja nisam video ovako veliku izložbu koja mi liči na zamrznutu muziku, prepuna je izvesne otmenosti, uzvišenosti, u ostalom. Tako da kamen samim tim podrazumeva veliko posvećenje i izrazito poštenje prema materijalu. Ja moram da kažem da savremena umetnost podrazumeva korišćenje savremenih materijala i to je svakako jedan veliki faktor kreativnosti. Znači, ne može se zamisliti da neko nešto ponovi. Međutim, kamen je neponovljiv. On je pamćenje čitave planete i moram reći da sam ja u njemu 40 godina. Inače, kamen na izgled jako tvrd i strahovito surov, a u stvari jako lomljiv i neodoljivo podsjeća na krhkost ljudske egzistencije. Jako sam mnogo skulptura izveo kamenu, i uglavnom sam imao strahovito veliku tremu i pre nego što krenem imam osjećaj da moram da se molim i da me kamen prihvati. Tako da moj rad sa kamenom liči na molitvu. Tu je Hvostanski monah, dve makete spomenika despotu Stefanu Lazareviću i kralju Dragutinu Zarilje i dva bika. Možemo se složiti da je možda jedno vreme skulptura bila u krizi, da je nedostatak materijala možda tome doprineo, ali evo u jednom
tradicionalno materijalu kakav je kamen. Imamo uporne stvaraoce, strpljive, izuzetne, koji razumeju kamen. To je najvažnije i ova izložba to potvrđuje. Naravno, tu je i izuzetan izbor radova u mozaiku. Naravno da nam projekti u arhitekturi govore da kamen ima svoje mesto u savremenom oblikovanju prostora. I ono što je najvrednije na toj skulpturi, to je što svak poželi da tu skulpturu ima. A dakle, ta emocija je najvažnija. Ne može jedno delo da nas čini ravnodušni. E to uzbuđenje koje tokom stvaranja, tokom razmišljanja ima autor u sebi, najveća satisfakcija je što može da podeli sa posetiocima. A to ova izložba upravo potvrđuje. Serija se zove Čovek i kamen. 12 emisija traju negde oko 12 do 15 minuta. Toliko je i posećeno mesta, svaka sa svojom pričom i porukom. Na ovom mestu izvađeno je stotine kubika kamena od kojih su izgrađeni Skupština, muzej, Hotel Moskva, fontana, osmogodišnja škola i stepenište na Kalemegdanu. Obrada kamena je umeće da se od njega napravi zgrada, put, spomenik, umetničko delo. Da, od njega je i ovaj grad, kao i svaki drugi. I kada šetate ulicom, promiču vam zgrade različiti fasada, boja, oblika. Svaka od njih sa svojom pričom uzidanom u kamenu. Osećamo se lepo, znatiželjno. To je stvorio čovek da ostavi traga svoga postojanja. Ono što je strašno važno ovoga trenutka se istakne, je da se na ovaj način u stvari kamenu vraća dostojanstvo njegovo, koje je bilo potisnuto prilično dugo na našem prostoru, što zbog okolnosti tehničkih, tehnoloških, istorijskih, animoziteta prema kamenu i tako dalje. Međutim, vrlo dobro znamo da je to najdragocenije, najstariji, najlepši, najdugotrajniji, koji je što još materijal koji može čuda da proizvede, proiznese, kao što se ovde na kraju krajeva lepo i vidi. Ova zemlja, njeno okruženje imaju fantastičan potencijal da se sve ovo pretvori u nešto daleko značajnije i veće. Lepo je što je ovde obuhvaćeno, znači, u tri nivoa kroz tri discipline, upotreba kamena, znači, predstavljena u arhitekturi, u mozaiku i u skulpturi. Mozaik je iznenađenje za one koji ne znaju da Beograd ima preko 200 obrazovanih, znači školovanih mozaičara. Međutim, oni su, kao i većina ozbiljnih i dobrih stvari, nekako sklonjeni pod tepih, negde su pomereni i tek sad na ovaj način izlaze zaista u javnost. Ovde imate fantastične autore i uvek me malčice golica kad ih vidim, ona ideja profesora Đura Radlovića da bi Beograd trebao da dobije jednu mozaičnu scenu, odnosno da na velikim trgovima, na ozbiljnim fasadama, u javnim prostorima mozaik se predstavlja najbolji mogući način, jer imamo fantastičan kamen, znači onaj koji zovu poludragi kamen, pa imamo perfektne mozaičare, imamo prostor. I Beograd bi, recimo, poput Sidneja, na primer, ili Leningrada, jeli, mogao jednog dana zaista da blista nekim novim mozaičkim delima velikog formata.